U Srbiji u protekla 24 časa testirano 22.497 osoba, od kojih su 7.782 pozitivne na koronavirus. U protekla 24 sata preminulo je 69 osoba. Na respiratorima se trenutno nalazi 270 pacijenata. Broj aktivnih slučajeva u našoj zemlji je 7.841, dok je ukupan broj registrovanih slučajeva 206.940. U Srbiji su od posledica koronavirusa prema zvaničnim podacima preminule 1.834 osobe. Epidemiolog Predrag Kon očekuje već sledeće nedelje manji broj novoobolelih u Beogradu, ali to neće ići ravnomerno u celoj zemlji, jer se virus različito širio. Za praznike će situacija biti teška, jer će pritisak na bolnice biti i dalje veliki. Mere će biti na snazi dok god to bude trebalo, lično mislim da bi mogle da budu i oštrije, rekao je Kon. On smatra da treba učiniti sve da se odvrate naši građani u inostranstvu od dolaska u zemlju, jer ako dođe isti broj kao za Uskrs, mi to nećemo izdržati. Zdravstveni sistem nije pukao, ali je prenapregnut i situacija je izuzetno teška, zaključio je Kon. Epidemiolog Branislav Tiodorović smatra da će nas kašnjenje mera mnogo koštati. Ističe da se epidemija raspiruje i van Beograda. Ukoliko stvarno budemo sprovodili mere i ukoliko se svi budemo bez izuzetka ponašali kako treba, onda bi posle 15. decembra morali da procenjujemo efekte mera. Imaćemo pred novu godinu situaciju u kojoj će se mnogi ljudi kretati i kupovati poklone, tako da smirivanje možda možemo da očekujemo negde za Božić, ocenio je Tiodorović. Prvi pacijenti ulaze u novu COVID bolnicu u Batajnici danas oko 17 časova. Premijerka Ana Brnabić rekla je da će bolnica značajno rasteretiti zdravstveni sistem i spasiti živote građana i da će se pacijenti iz Beograda preusmeravati u ovu COVID bolnicu. Zahvalila je svim lekarima, medicinskim sestrama i tehničarima koji će raditi u toj bolnici, a njih je oko 1600. Ministar odbrane Nebojša Stefanović najavio je da će za nekoliko dana vojna bolnica u Nišu ući u COVID sistem kako bi se pomoglo Kliničkom centru Srbije. Rekao je da će pokušati da obezbede dovoljno tehničkih uređaja kojim će regulisati protok kiseonika kako bi bio omogućen veliki broj kreveta poluintenzivne i intenzivne nege. U svetu je od početka pandemije zabeleženo oko 65 miliona slučajeva zaraze koronavirusom, a od posledica je preminulo više od 1.512.000 ljudi. Oporavilo se oko 45 miliona. Juče je broj žrtava u Sjedinjenim američkim državama prvi put premašio 3.100. Američki centri za kontrolu i prevenciju bolesti upozorili su na sumornu zimu koja predstoji. Na starom kontinentu najviše zaraženih imaju Rusija, Francuska i Španija, dok Velika Britanija prednjači po broju preminulih od posledica virusa. U direktnom TV prenosu italijanski premijer Giuseppe Conte građanima je predstavio dekret koji predviđa nove restriktivne mere koje će važiti narednih 50 dana, uključujući novogodišnje i božićne praznike. Na dan Božića 25. decembra, kao i za Sveti Stefan 26. decembra i 1. januara, biće zabranjeno kretanje iz opštine u opštinu, a od 21. decembra do 6. januara biće zabranjeno i kretanje između regiona i odlazak u vikendice. Skijališta će biti zatvorena do 6. januara, a zabranjene su i krstarenja. Novim dekretom potvrđuje se policijski čas od 22 uveče do 5 ujutru, dok će u novogodišnjoj noći biti produžen do 7 ujutru. U više austrijskih pokrajina počelo je masovno testiranje stanovništva na koronavirus. Vlasti su suočene sa IT problemima. Tako je stranica za prijavljivanje jedno vreme morala da bude skinuta sa mreže, a i u jednom trenutku je došlo do curenja ličnih podataka 500 osoba. Masovno testiranje se sprovodi na dobrovoljnoj osnovi i brzim antigen testovima.
Građani Moskve od danas će moći da se prijave za vakcinaciju protiv koronavirusa. Punktovi za vakcinaciju bit će od sutra otvoreni, saopštio je gradonačelnik Moskve Sergej Sobjanin. Prvi će se vakcinisati lekari, prosvetni i socijalni radnici. Lista će biti proširena u narednih nekoliko nedelja kako bude pristizalo više serija vakcine. A prvi kontingent vakcine protiv koronavirusa američke kompanije Pfizer i BioNTech stigao je u Veliku Britaniju. Vakcine su odnete u centralno skladište na nepoznatoj lokaciji, odakle će biti distribuirane bolničkim centrima za vakcinaciju širom Ujedinjenog Kraljevstva. Britanija je u sredu odobrila ovu vakcinu i naručila 40 miliona doza, što će biti dovoljno za vakcinaciju 20 miliona ljudi. Američka farmaceutska kompanija Moderna saopštila je da očekuje da će u prvom kvartalu 2021. godine moći da isporuči do 125 miliona doza eksperimentalne vakcine protiv koronavirusa. Naveli su da će do 100 miliona doza biti dostupno Sjedinjenim Američkim Državama, a do 25 miliona izvan zemlje. Moderna planira da tokom sledeće godine proizvede između 500 i milijardu doza vakcine za čitav svet. Istraživači sa Državnog univerziteta u Džordžiji tvrde da su otkrili antivirusni lek koji se unosi oralno i u roku 24 sata sprečava da obolele osobe šire koronavirus na zdrave ljude. U pitanju je lek poznat pod nazivom Molnupiravir. Prekidanje širenja virusa dok ne dođe do masovne vakcinacije na planeti sprečilo bi katastrofalne posledice koje je već ostavila pandemija, rekao je ugledni univerzitetski profesor dr. Richard Plemper, koji je bio na čelu tima.